Da li je to jedan modern problem, ta inzulinska rezistencija, ili je to nešto je postojalo prije, ali nismo uopće znali šta je? To sam u zadnjih par godina počeo čuti taj termin inzulinska rezistencija. Pa moderno u stvari kako je hrana počela da se menja. Mi smo ranije jeli potpuno drugačiju hranu, bila je prirodnija, nije bila toliko zasićena ni aditivima, konzervansima, dodacima, nije bila toliko genetski modifikovana, a sada jeste. I samim tim nekim nepravilnim načinom ishrane i tim namirnicama koje su previše prerađene, i u stvari insulinska rezistencija sada postala neko bolest modernog doba, ona uvek postojala, mislim taj termin postoji, to je neki problem u organizmu koji može da se javi, samo što se ranije nije javljao, a sada je to sve krenulo više, uzelo je maha velikog i pojavljaju se dosta kod dece, što je jako veliki problem. Da, kod dece, jer su deca postala jako gojazna, ne znam koliko ste primetio, mislim ranije si u razredu ima jednog, dvoje, eventualno troje gojazne dece, a sada je to sve više i više. Da.